Dugo je ovo dilema. Ovaj korov, sve ovo što vidite na predivnom mestu. Valjda je ovo gradsko zemljište. Trebalo bi da jednog dana ovde, valjda ovde ili tamo kod zatvorenog bazena, bude moderan otvoreni bazen. Tako je i gradonačelnik obećao. Ali pitaćemo samo da li ovde ili tamo kod zatvorenog bazena. Ovo će jednog dana biti moderno naselje. Stadion, zatvoreni bazen. Evo je hala preko puta, otvoreni bazen. Niču tamo s one strane zgrade. Tu je toplana. Preskočit će Pirot prugu najverovatnije jednog dana. Šta će biti s kupalištem?